Beogradska asocijacija za školski sport nastavlja sa aktivnostima u ovoj školskoj godini. Prethodnih dana posetila je još dve škole u Novom Beogradu. Najpre osnovnu školu Laza Kostić u ulici Milentija Popovića u bloku 23. Od 2005. godine nosi ime po poznatom pesniku, a pre toga, od 1977. zvala se osnovna škola 7 sekretara Skoja. Ova škola jedina u Beogradu ima i bazen i salu sa veštačkom stenom. Posjeduje tri sportske sale u kojima mogu da se održavaju treninzi iz različitih sportova, kao što su košarka, odbojka, mali fudbal, gimnastika, karate. Tu je i veliko školsko dvorište na kome je uigrana ekipa Beogradske asocijacije za školski sport u sastavu Goran, Marko i Ljiljana sprovela projekat Mini Mini Sport. Kao i uvek, sve je počelo sa zagrevanjem. Zatim su deca uživala u igri i takmičenju. Najviše svidelo mi se svidelo na ovim vežbicama to što smo radili poligon i što smo radile u krug, što nas je malo trener zafrkavao, zaledi se druga strana okrug, druga strana i to. Mi se najviše dopalo kad sam driblala i kad sam se vrtala i kad sam protirala i bacala loptu. Od vežbice mi se najviše dobilo odbojka, jer ja sam jednom davno trenirala odbojka, vrlo mi se bilo svidelo. Meni se najviše svidelo kad sam radila čučnjeve i kad smo zaobilazili ove rešetke i kad sam šutirala loptu. Najviše mi se svidao ove prepreke, zato što je to bilo predobro. Najviše mi se svidao kad sam šutirao na go i kad sam preskakao i kad sam se provlačio i kad sam išao kroz čunjeve. Svidao mi se kad smo šutirali na go. Svidelo mi se kad smo šutali na gol i sve mi se svidelo. Meni se najviše svidelo kad smo radili ceo poligon i ja mislim da je stvarno Lazo Kostić najbolja škola. Ova škola ima i posebnu direktorku. Dr. Dubravka Tomić je nekadašnja odbojkašica. Bavila se i medijima i sa zadovoljstvom se uključila u projekat Beogradske asocijacije za školski sport. Direktorka, kao i svaki sportista, ambiciozno najavljuje trofeje za svoju školu. Jako nam je drago što smo jedni od učesnika u ovom projektu. Kao što ste mogli da primetite, naša deca su spremna i ono što mogu da poručim ovima iz Ministarstva sporta da spreme trofeje na vreme, jer se ozbiljno pripremamo za buduća takmičenja. Inače, čak i u ovim vanrednim okolnostima, profesori fizičkog i zdravstvenog vaspitanja rade sa mlađim razredima kao svojevrsna ispomoć u boravku, tako da naši učenici rade i korektivne vežbe i nešto malo van programa. Takođe imamo mnogo takmičara, ako hoćete svratiti i do sajta, možete svratiti i do škole, znači što se tiče odbojke, košarke, plivača, penjača, kako god hoćete, republičke takmičenja su uglavnom barem prisutna, a boga mi se vratimo i sa trofejima. Među učesnicima u projektu bila je i Anja, koji su drugari pružali podršku dok je uz pomoć Gorana Ivkovića prolazila poligon. Osnovna škola Laza Kostić ima oko 1000 učenika. Obezbeđuje im idealne uslove za razne sportske aktivnosti. Ali najmlađi đaci kažu da će dugo pamtiti dan
kada su vežbali na poligonu Beogradske asocijacije za školski sport. Meni je danas bilo najbolje kada smo trčali tamo na poligonu i kada smo radili one vežbe. Malo smo radili neke vežbice, malo smo mrdili ruke, okretali se i baš mi je bilo lepo. Meni je bilo najlepše na poligonu kad smo skakali one prepreke i kad sam gotuši. I to mi je bilo najlepše. Ovo mi je najlepši dan u životu. A meni je ove su vežbe bile super, pa mi opet ovo da radim. Danas mi je bilo lepo. Danas mi je bio najbolji dan u životu zato što smo bili na poligonu i radili vežbe. Danas mi je najbolje bilo kad sam branio na golu i prelazio poligon. Meni je bilo najlepše kad smo radili ono kao što se provlačimo i kad smo radili vežbe i ona sa košarkaškom loptom. Bilo mi je najlepše kad smo utrčali u poligon i ovo mi je bio najlepši dan u životu. Meni je bilo najlepše kad sam se okretala i kad sam bacala loptu.